reći, kazati, govoriti, pričati. Glagol reći koristi se kada želimo da prenesemo informaciju, izrazimo mišljenje ili obavestimo nekoga o nečemu. Rekla mi je da će doći u 9. Ana mi je rekla da je dobila otkaz. Šef mi je rekao da ostanem posle posla. Ok, reći ću ti šta mislim o tome. Glagol reći se češće koristi u prošlom vremenu. Glagol reći se retko koristi u sadašnjem vremenu. Umesto glagola reći koristimo glagol kazati u sadašnjem vremenu. Glagol kažem se koristi u situacijama kada želimo nekome nešto reći, obavestiti ga o nečemu, izraziti svoje mišljenje ili dati savet. Ima sličnu funkciju kao i glagol reći, ali je fokus na sadašnjem trenutku. Šta si hteo da kažeš? Kažem ti, ovo je poslednji put. Ako hoćeš nešto da kažeš, reci sada. Nisam siguran šta da kažem. Glagol govoriti je više vezan za malo formalnije izražavanje, činjenice ili govor o nekoj temi. Govorim srpski jezik. Danas ćemo da govorimo o klimatskim promenama. On često govori o politici. Profesor je govorio o važnosti obrazovanja. Glagol pričati se koristi kada govorimo o nekoj priči, događaju ili neformalnom razgovoru. Pričala mi je o svom odmoru. Obično ne pričamo o politici. Pričam sa njim svaki dan. Volim da ga slušam kada priča. Glagol pričati je nesvršen. Svršeni oblik glagola pričati je ispričati. Kad ti ispričam šta mi se desilo, nećeš mi verovati. Joj, moram da ti ispričam šta se desilo juče. Ispričali su mi neverovatnu priču.